Drugi deo jutarnjeg programa, dobrodošli. Skoro 200 ljudi je do sada zvanično pokazalo da im se sviđaju stranice Generacija 2013 na Facebooku i Google Plusu. Osim naših studenata, absolvenata, uključili su se i oni koji žele da učestvuju u diskusijama o budućnosti mladih, o problemima koje im život nosi. Recimo na pitanje šta posle završenog fakulteta, Milena kaže, želja nam je da podignemo svest drugih, da ne očekuju da im sve padne sa neba, da moraju da se angažuju, da uče, da se umrežavaju, grabe prilike. Mislim da je iznošenje ličnih iskustava najbolji način da i druge ohrabrimo. Dakle, pratimo one koji završavaju fakultete, pratimo ih na tom važnom putu, slušamo njihova očekivanja i probleme koje imaju u ovom trenutku, a ovog jutra predstavljamo vam baš Milenu Dimitrijević. Milena je absolvent ekonomskog fakulteta. Poslednje vreme dosta mi je teško da uklopim studije i posao. To je, mislim, karakteristično za sve nas koji negde eto, tokom studija počnemo nešto da radimo, ali posao kojim se bavim me ispunjava i daje dodatnu motivaciju da se sada vratim i završim sa ta tri preostala ispita. Za vreme studija bila je barmen, promoter, animator na rođendanima i volonter na univerzijadi. Mislim da je generalno problem još uvek kod mladih to što kada završe fakultet oni očekuju da će odmah biti na nekoj poziciji, da svi čekaju samo na njih. Ne shvataju tu potrebu da možda krenu sa nekim nižim radnim mestom, sa nekim neplaćenim poslom. Članica Centra za razvoj karijere i učesnica akcije Osmeh na dar. Kaže da oko sebe širi optimizam. Ja sam osoba koja voli da se druži, volim da vreme provodim sa drugaricama. Obično imamo taj ritual da se nedeljom uveče skupljamo ili kod nekog kući i kafenišemo, ili ako smo u gradu, onda negde sednemo i popijemo kafu. Ne biram ljude prema onome što oblače, već po onome kakvi su oni. Ne voli da se hvali, ali se raduje priznanjima. Sa popularizovanjem masovnih medija, elektronskih medija, se više koristimo izraze sa Facebooka, Twittera, koristimo strane izraze i sve ono što je negde kraće, uprošćeno, sa što manje izraza, ne koristimo sve one blagodete koje ima naš jezik. Osmeh joj je zaštitni znak. Da bi uspeo, moraš da budeš pre svega radoznao, moraš da budeš istrajan, moraš da budeš posvećen svemu što radiš. Dakle, oni znaju šta treba da obave ove godine i radit će na tome. Pratite ih na društvenim mrežama, na Facebooku i Google Plusu. Vidjet ćete o čemu razmišljaju i kako se spremaju za život ovi mladi ljudi. Osim što se bore sa problemima kojim nosi život, spremni su i da pomognu savjetima mlađim kolegama. A mi ćemo...